Cvike su ponovo tu. Svi ste tražili, čekali pa i dočekali. Vrijeme je za nove GTA 5 nemoguće trke. Znači, halo, bit će ovo veoma, veoma zanimljivo. Tako da lajkuj video, brate moj. Idemo na ovom klipu 9.999 lajkova. Lupite si subscribe, upalite to zvonce. A ja sam u današnjoj epizodi, znači u današnjoj epizodi najebaus. Da, pa da li vi vidite ovo, braćo moja? Pa da li je ovo moguće? Kakvi su ovo baloni? Ovdje sa strane vidimo ove čunjeve neke. Ma ne znam ni ja šta. Jao, ne seri. Pa Rocky, ja sam ovo jedino prelazio sa motorom. Znači sa autom ne znam da sam prelazio, ali izgleda da neću ni prijeći. Pa tako ti je to, brate moj. Ajmo sad malo na ovu stranu da probamo. Ajde, možeš ti to. Lagano, concentration. Znači, nemoj da me zezaš. Opa, ljudi, ovo je ipak moguće, ne, zamisli da sam sad pao, pa tačno bi se ranio. Opala, znači, prvu, halo. Jel ja moram možda i ovu ovamo da prijeđem? Ili možda i ne moram? Ne znam, vidjet ćemo. Ovo je preveliko, tako da ukoliko ovaj video bude trajao sat vremena, izvinite šta da se radi, nije do mene. Mislim do mene, razumiješ, ako nešto ne bude mogu da prijeđem. Evo, već vidim da ću ovdje da zapnem. Znači, vidimo tu, razumiješ, neke uske puteve, ako tako mogu da kažem. Opa, dobro meni ovo ide. Pa ovo je zapravo ovako i trebalo da bude, razumiješ, ovo sam ja namjerno uradio. Meni se čini da sam ja trebao ovamo na ovu platformu da odem, ali nema problema. Pa halo, jesam ja što nadim, brat, ili nisam? Dobar, oj, dobro, nemoj se zajebavati. Ajmo dalje, ljudi moji. Pa ovo je prelagano, zamolio bi ovi kreatore da pravi nešto malo teže, razumiješ, pošto očigledno ovamo sam samo jednom failu. Šut, molim te, ljudi, tjebi ga, ovo je drugi put. Ajde, to, kralju, to, legendo. Ajmo dalje, ovdje ćemo da usporimo. Znači, samo moramo tu da perfektno skrenimo i to je to. Ajde, brate moj, pa ko je master nego Šonadin? Ajmo sad svi dole u komentarima, hashtag Šonemaster, idi srce na komentar. Znači, samo da ja ovo prijeđem i to je da bude beton, razumiješ me. Lajkuj video ukoliko još uvijek nisi, ne seri, ja bi sad trebao dole da skočim. Dobro, gdje je checkpoint? Aha, jedno checkpointa dole, okej, samo lagano, dobro mi ide, ljudi, da ne ureknem, dobro mi ide, ovdje put nestaje, što znači, jao, ne seri, ja bi sad trebao da statim ovamo na platformu, valjda, molim te da uspijem, uj, dobro je, pa ovo je lagano, kako sad, aha, evo ima ovdje put, ma sve je ovo super, joj, je, čovječe, zamisli sad da failim, pa nema teoretske šanse da bi sve išao ponovo ono gore da prelazim, okej, sad ovamo vidimo i sami, znači, checkpoint nam govori gdje treba da idemo, logično, znači, hoćeš lijevo, hoćeš iza, hoćeš desno, hoćeš šta ćeš. Vidimo tu neki boost, znači neki boost, vidimo, oho, opet neka slijetanja, znači, ajmo, uspješno slijetanje, bravo, položio si, sjedi jedan, molim, ne znam šta pričam, zamal da failam, sve u svemu, ako bude ovo ovako, za sad išla ova trka kako ide, znači ovo će da bude prelagano, tako da ne vidim smisao, vidiš, nek sam ja ovdje udario, ne vidim smisao zašto su napisali da je ovo impulsivno, possible race, razumiješ, ili ti ga nemoguća trka, dobro je što ne Englez, znači šuti majke, ajmo dalje, samo jako, samo hrabro, eno puta, tamo nekog je, mislim bio je tamo neki put, ovdje preko oči, okej, aha, evo checkpointa, dobar, šta bi ljudi moji, šta se upravo desi, iz nekog razloga ovdje imaju neki nevidljivi zidovi, znači tamo ne mogu, čekaj, halo, vid sad ne mogu ni nazad. Jel mene neko sprda, ljudi? Joj, konačno sam se izvukao, ne kontam šta treba. Znači, idem ovdje na ovaj skok i vidiš,
Iješ, negdje me prebaci. Pa nemam ja druge opcije nego da ovo restartujem pa da vidimo šta će da bude. Pa da, pa da, pa sasvim je, pa to je to, pa ja sam znao. Pa ja sam znao, samo mi nije jasno zašto se nije odozdo vidio put. Kako su ovo napravili, ja pojma nema, mislim da ni oni ne znaju. Znači, opa, bravo, bravo, Šone, masteru, udari ti u zid. Znači, bravo, kralj, op, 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 op. Vidi, vidi, ponovo oni meni ove putiće uske daju, pa nemoj mi to, pa nemoj mi to, vidiš, halo, još malo pa sam doktorirao ovo, sam ne treba previše da skrećem i to će da bude perfektno, pa bravo što nadine, onda, onda udarimo ovdje, razumiješ, u ovo, sasvim je logično, znači da zaustavi ova samo jedna grančica, ajde da kažemo komplet ovo auto, idemo lagano, naprijed, pun gas, jel ovo pravac, mislim da nije koči. Uoči, ja se odmah saserim, braću, ja se odmah saserim, eno checkpointa vidim, vidim, samo se nadam sada da mognem ovdje da prođem od ovog drveća, hoću, bravo što nadne, nemoj past, nemoj past, bravo Rocky, ajmo, pun gas, pun gas, pun gas. Ojcaca koči, to je to, to je to, pa ima šta teže, ima šta teže, reste vi meni, evo ga ona sirenca dobro poznata, op, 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 ojca. Bravo, bravo, pa ja sam kretin. To, Rocky, to Rocky. Ba, bravo, ma, bravo, šta vrong vi, šta vrong vi, halo. Nisam se valjda zajebo, ma nisam. Nisam se ja zajebo, ljudni sekundi, znači izgleda stvarno ovamo treba. Samo polako, evo ga neke cijevi, neke ljudi. Nemoguće, halo. Braćo, ja mislim da sam najebao. Ajde, ajde, molim te, molim te. Opa, dobro je, dobro, izborio sam se, super, super, mislio sam da ću da failujem, znači da će ovi civ da me odgurnu skroz dole, ali sreća i bog pa nisu, znači sreća i bog pa nisu, ajmo malo ove kugle da udaramo, bravo, i iskreno trka mi je prezanimljiva, znači prezanimljiva, ali još uvijek nisam naletio na nešto toliko teško što bi moglo realno da me zbuni. Evo ga ovdje neke skakaone, znači, oj, bravo, pa bravo, dobro je, uzao sam checkpoint, to mi je najvažnije, znači ajmo, ajmo dalje, ajmo dalje, sad idemo u tjubcu, neko izgleda dobro, dobro, ništa se vi meni ne skirajte, bravo, bravo, šonadine, bravo, kralju, bravo, legendo, da vidimo ovdje, ništa, okreće se nešto, ali džaba se okreće, znači mi smo prošli kroz sredinu i trebalo je ovamo, dobro, nema veze. Prati strelice, prati strelice, šonadine, majmune jedan, ajmo, opo, jaj, pa ja sam kretin, pa imam i ovam, ovo sam imao, pa ne vezi, neke to izgledalo malo spektakularnije, ako tako mogu da kažem, pa nemoj mi ovdje pas, molim te ko boga. Joj, braćo moje, ja ne vjerujem šta se meni dešava, znači ja ne vjerujem šta se meni dešava, aj polako, sad idemo normalnim putem, nemoj prečice koristit, Uspori, znači sad tu treba da skrenim. Op, dobar, gas, nemoj, pa što skrećim, ja sam retarma, pa ja sam 100%. E sad opet kako da failim, tačno ima da se ranim, znači, opa, gas, dobro, prešu. Odlično, a joj ljudi moji, ja kontam da ovo neću prijeći nikad. Mislim, hoću ja prijeći ono što se tiče levela i težine, međutim, kolika je trka, izgleda da to nikad neće da se desi, i radio sam slučajno upalio, ali nema veze, ponovo su tu ovi putevi, i sad ponovo moramo na platforme. Bravo što nadine legendo, sad tu ga namotaj, znači, oj sa, bravo, pa to je to, sad tu, opa, opet prikočiš. Ajmo, skreni, pa nemoj mi ovo rad, sve ću polupat. A few minutes later. Jo, ljudi moji, koliko je samo prošlo dok sam ja opet došao do ovde, pa ja vama objasnit ne mogu kako se ja trenutno osjećam. Znači, ovo je vama bukvalno bio jedan kat, jedna milisekundica, razumiješ, dok je meni trebalo, pa bratu, jedno 4-5 minuta ponovo da dođem do ovde. Sve u svemu, uspio sam, znači, i evo ga, konačno checkpoint, nigdje ne žuri, ja ne znam šta je se desilo, da li je ovo odjedno meni bilo preteško ili nemam pojma, znači zajebano onda na krivin kad skrećeš u piperipi materipi, razumiješ. E sad, strelca pokazuje desno, možda treba, aha, ne, ovdje, znači ovdje dole je početak, trk je bio, sad sam tu, znači ovamo i treba da idem, dobro, sleti, bravo što nadine, gdje sad ljudi moji, sad, aha, evo ga, ovamo.
Ajde, oj sa, bravo Rocky, ajmo dalje. Već vidimo gdje treba da idemo dalje. Pa ovo je lagano, ovo je realno lagano bilo, znači nije ništa teško. Halo! Još kad se ovo auto ne bi okretalo jedno 3 sata, razumiješ, bilo bi sve super. Ali, bože moj, checkpoint je se uzo, mi nastavljamo dalje, imamo tu i lopte, čak fudbalske, bravo. Oj sa, dobro, failu sam, ali sam uzao checkpoint, znači sve je dobro, dokad failuješ i uzmaš checkpoint, jer automatski prelaziš trku, logično. Ajde, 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 oj sa, dobro, dobro, sad ovamo. Znači parkour neki, vidiš i sam, znači parkour ovo ono, pa nemoj mi molim te to više, nemoj mi molim te to više, koči, koči, a joj evo ovdje zavrzlama, evo ovdje neki zavrzlama, neki zajebanci, a previše ja skrenu, pa što sam toliko namoto. Sad jel nikad, sad jel nikad, bravo, bravo prijatelju moj, brate moj, ajmo lagano, ajmo lagano, opa, dobro je, sreća, zamislim da sam zapeo za ovo crveno govno, pa tačno bi se ubio, op, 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 dobro, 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 treba imati sreće, razumiješ, pore znanja, treba da se ima i sreća, molim te, nemoj da me vratiš skroz nazad, ljudi, jel bilo ikakvog checkpointa, nije, koči, koči, uzro se ti meni da bog, koči, joj, dobar, dobar. Idemo, idemo, samo jako, samo hrabro, kako što Nadim brato voli da kaže. Pa ljudi moji, iznenad me malo prije ovo govno. Pa ja da sam znao da još ima ovoliko do checkpointa, ne bi ja uopšte žurio, razumiješ. Znači, išto bi to postepeno, brate moj. Halo, dajte mi šta teže, bolan, dajte mi šta teže. Ovom nije zanimljivo ni sekunde. Dobar, dobar, prikoči, prikoči, prijatelju moj, brate moj. Idemo dalje. Evo ga, novi checkpoint. Znači, novi checkpoint i trebamo ovdje lijevo. Tako strelca kaže. Znači, lagano, nešto me uvijek jede malo prije za obraz, ne znam šta je. Ma pazi ovo, ma pazi ovo, kako je trka htjela da me namami, da se ja zaletim, da preletim i da poginem dole. E pa nećeš, e pa nećeš, druže, nema teoretske šanse. Opa, evo ga, tjubce neke, pa to, brate moj, idemo, znači ovamo desno sad prvo. Op, op, dobro, stigo sam, sad ćemo ovamo lijevo. Ma, ma ovo je lagano, halo, nemoj me zezabolan, daj mi nešto teže, ajde, ajde, požur, požur. Dobre, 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 dobre. Usruo sam se bio, usruo sam se bio živ. Ja kolika je trka, bratine moje, ja kolika je trka, pa igram je brat bratu već neki možda 20 minuta. Ja bare imam takav osjećaj. Gdje sad, kud sad, aha, eno checkpointa, aha, tu si, aha, pa, pa mislio si da te neću vidjeti. E, pa vidio sam te međedino jedna. Znači, vidio sam te sad, strelca viče ovamo desno, međutim vidimo tu još puta, tako da treba ovamo, vjerovatno, vjerovatno, opop. Op, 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 op. Ne seri, ne seri Rocky. Znači ne seri auto, ljud, samo ide. Znači samo ide, ja sam skrećim. Ajde, ajde, op, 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 op. Malo daj gasa, daj malo gasa. Što nadaj, neć ništa da bude pri... Oj! Dobro je, dobro je, mislio sam da sam ravno skrenuo, ali nisam. Što Nadim brat se drži, to je to, super, znam se kad ima dva kruga. Ja udari u drvo, jel se meni učini? I ja mislim da mi je se učinilo. Znači ja mislim da mi je se učinilo. Op, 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 neka skakaona nešto. Bratine moje, evo ga, da li je sad, gdje li je sad, da li je sad finiš? Da li izgleda da jest ljudi? I nije ono je checkpoint dole. Znači ja se iskreno nadam da je finiš, jer već sam pretrnuo od trke, nije toliko iskreno teška, mislim nije za mene, logično, to je to finiš, znači sam ulazim u njega. Ovo je pogrešno zvučalo. Šta da vam kažem, cvike su učinile svoje, pokoji put. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, like, share, subscribe i to je to, veliki, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, boj!